Ćao, dobro jutro, svima dobrodošli. Nadamo se da ste ok, da ste se razbudili. Već je 10:15, nama vreme leti ovde, od 7 smo tu. Kao i svakog dana, kao i svakog jutra, od 7 časova pratite ovaj jutarnji program. Razmrdan, razigran. Moraš sada da uđeš i malo da se razigraš. Pošto vidim da si nervozan, vidim da te neko... Vidim da te neko iznervirao. Nije, niko me iznervirao. Nego me niko nije zvao. Ja nekako si ušla kao da te neko sad razljutio na telefonu. Ne. Neko da nije dečko nešto, ne vidiš. E, dobro. Sanja, jesam ti rekao da se ne parkiraš svaki put kad uđeš na vrata, ostaviš, brate, molim te. Nemoj da dobiješ moje vozno sredstvo po nosu. E, ne bi on volao to u nos da... Po nosu. Ne, nego... Nije, šta bi se desilo da bi ovo bilo... Nema, molim te, pa smrdilo bi baš dosta. Si znaš kako dlake kad se zapale smrde? Ajde vidimo. Nema, molim. Znam, ja sam pristao jednom kad su... A nemam. Pristao sam jednom, izvinite svi koji se borite sa prava životinja, kad su klali svinje, pa ono kad deru, znaš, kad pale lako. To je taj... To je taj miris. Znam, kad kokošku isto prle. Prle. Tihi. Tihi, meni miris. Tako kažu s mom selu. Prle. Prle kokošku. Eto vidiš. Čarupaju. Ne, čerupaju pa je prle. Njemu je ceo život bilo čerupaju, ali sad je čuo prle i ne može da veruje. Ne, čerupaju pa ono što ostane normalno, onda prle to. Okej, da li mi prlite? Prlite li šta, vrte moj? Neka, bre, stavite. Nemoj da mi prlite. Ja sam vidio jedan, slušaj, ja ušao u WC, kad sam išao na jedno putovanje, vidite kako putovanje na jedinici. I jedan deda, kako se zove, urinira odmah pored mene, okreće se kao ono, pere ruk, bla, bla, i on vidi da su mu dlake, ono, u uhu. Vadi upaljač, zapali jedno, zapali drugo i izađe. Ajde, sprli mi, brate. I slušaj, ne nego, gledaj, ja sam to probao i zapalio sam kosu bio, brate. Ona je stvarno zapalio. Da li mu će da si mi sprlila uvijek? Nemaš plak? Ima. Ajde, sprli, ajde. Sprli to malo. Češ polako da se vidi. Čekaj, ja čekam da nađem dlaku. Nemoj da mi zapališ kosu, Sanja, nemoj da pomožemo. Ja sam sebi zapalio, tako da pazim, jer je baš lako zapalio. Stavi ruku. Čekaj. Sprli mi to brzinski, ajde. Jovana, ne vjeruje o čemu prisutiti. A, vruće! Čulo se onako. Jeste. Eto, Jovana, si. Evo, osjeća sam. E, to je taj miris. Isto, posjetio si me sad. Posjetio sam te sada kako je izgledao gospodin u pisaru pored tebe. Jovana, šta je u ljudima govori to? Da prle na pisaru. Da u javnim toaletima, gde evidentno ima dosta mesta, znači ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pisoara. I ti staneš za treći jer, tu si prvi, jedna tri, znači kad uđeš on nisi odmah ušao ovako levo prvi, nisi na drugi, nego je treći optimalno. I dođe neki car koji ima otvorenih još 7 na tamo, što znači da je njemu bukvalno široko polje, ali ne, on stane odmah pored tebe. Kako da se nosiš sa tom situacijom? Jesi gej ako pogledaš? Jel znaš da si jebao ti ako je znao pored tebe? Ne, nisi gej ako pogledaš. Pa ja mislim da to svi gledaju i mere od malih ovog. Zato i stane tu pored, jeli? Zato i stane taj tu pored. Da vidi s kim imaš posla. Da vidi on, da se možda on osjeti malo bolje, jeli? Da. Vidi, ja sam bio jednom u toj dilemi. Ja sam ušao u WC koji ima 5 pisoara. Čovjek stoji na sredinu. Aha, gde ćeš sad čovjek? Ni levo, ni desno. Opet imaš razmak. Ali on je na sredinu, imam dva, znači, ali opet, znaš, nije mi bilo sve ono kao gdje da stanem, znaš. Dalje, ako stanem s lijeve strane, sam mu dao znaš. Znaš šta je najprijatnije bilo to i sad ti da staneš iza njega, dok on ne završi, stojiš ovako. I kad se on okreti kao, čekaj, prijatno, kog što. E, super. 30 događaja, u 30 dana, povodom 30 godina Pinka. Neverovatne stvari se dešavaju, treba naravno i to da pomenemo. E, ovo sami napravile koleginice što ide na TV-u, ja nisam napisao, o tome se radi. Filip ima priču po ovom nalogu i koristi priliku da ispriča o Savinu sve što i nikada žele. Organizovani humanitarni bal skupljeno je oko 15 miliona. O 15? 15 miliona. Ništa strašno. 15 miliona je skupljeno. Za decu bez roditeljskog staranja nastavit će se sa tim manifestacijama, sa tim humanitarnim balovima. A što se tiče ostalih dešavanja, sutra je, danas je 20... Koji je dan za? Sedmi. Osmi.
Zašto mi se nešto misli? Da, 28. Da, 28. Da, to je 29. septembar, sada će biti humanitarni bal za prikupljanje novca za decu sa posebnim bolestima koje se uglavnom leče u inostranstvu. E, to je ovaj, eto, jedna lepa priča, lepa prilika da se okupe neki interesantni ljudi koji imaju i uspešne firme i puno para i puno novca na raspolaganju. I da taj novac možda usmere u neke druge svrhe i pomogne nekome. 30. septembra velika dodela City Records nagrada, jel da se očekujemo svi tamo? Pa mi radimo. Hoćemo da idemo? Mi radimo, ja bih radim, jajci. Kako, brate? To je ponedeljak večer. A nije prema ti, jesu ponedeljak. Radimo, a? Radim. A baš mi se išlo jer sve te zvijezde volimo. Ništa, Sanja, ti i ja ćemo. Morat ćemo da snimimo neku emisiju, hoćete da idemo? Hoćemo da idemo? Pa ne, ozbiljno, hoćete da idemo se kao... Ali moraš danas do dva da javi. Pa zato i pitam ljudi što mora se javi do dva. Ajde, pa imamo dogovorimo. Ajde se dogovorimo, ćemo da idemo. Ajde, ajmo. Ajde, svi ti rekli, pa bit će svi. Ivan Gavrilović, ne znam da sad. Ne sam ovo. Generalno, bit će nam dosta pevača. Neće biti Baki, ja mislim. Da, Baki je lipi. Meni se nešto čini. Slušaj, nadrealno je, nadrealno je to priča 30 godina da nešto funkcioniše, radi i uspeva i odoleva ono recesijama, secesijama, krizama, ekonomskim, ovim, onim, inflacijama. 30 godina u nekoj zemlji, 30 godina na Balkanu, da, nije isto. Nije na isto. Balkanu nije, se sve nije izmjerilo, pa evo mi kad smo se rodili, živjeli smo u nekolike države, još to kaže, nismo izašli sa Balkana. Svaka čast, svaka. Ali znate vi da je Pink osnovan iste godine kad sam ja rođena? Nemoj da pričaš. Da. Pa vidim ja nešto, si mi poznao. Ti slaviš sada, 30 godina postojanja. Da. Sad proslavila sam pre dva meseca. Idemo onda zajedno da slavimo 30 godina postojanja i tvog, i Pinkovog, i našeg. Otići ćemo, to je u Odeonu, tako? Da, u Odeonu i program će voditi Ognjena Jamidžić, Ana Radulović, Rada i... Koja je Rada? Ono je Rada? Rada Radenović. Radenović, Rada, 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 i još jedna voditeljka, ali sad da me ubijete, stavim mozak. Ubit ćete ona, nema. Pa ona najpopularnija. Ona će te ubit, nema. Ona ne, ona je neko ko je stvarno to od samih početaka Pinka. Znaš ko je? Ti sad izgledaš? A? Aha, znaš ko je, ali ne znaš kako se zove. Dobro jutro je, nismo se razbudili. I šta nam je ostalo? Velika žurka. Još jedna žurka. Znaš šta bi bilo dobro? Dobro bi bilo da Željko bude predsjednik. Zato što bi, ja mislim, imamo taj neki utisak da bi svaki dan bile neke žurke. To bi bilo. Pa evo vidiš, on čovjek mjesec dana ispod događaja žurke. Mjesec dana, svaki dan događaja žurke, tako da, ja mislim da se većina ljudi slaže kada vidi kako mi funkcionišu. Mada dosta ljudi mogu da prisustvuje na pojedinim našim žurkama. I ja sad sam bio je kao kraje 30. Ili 31. septembra, jer imate? Nema. Znači 30. septembra. Međutim, nije jer će prvo biti velika žurka Pinka i trećeg je to i naš rođendan, tako da ko zna do kada će ove žurke da traju. A onda je tu nova godina glupo prekidati, Božić i svi ostali praznici. Daj da vežemo sve to i da bude ovo jedno. Znaš što treba? Kao ovi Indijci što su pravili ono venčanje. Da, 6 mjeseci. Da. 6 mjeseci, znači, brate, to je najjača priča na svetu. Ja nisam upućena, šta je tako? Tako? Pa neki, neki... 6 mjeseci su dovodili tako isto, ono, Justin Bieber da je bila, nešto tako nešto. A to je onaj, onaj buckasti, onaj, sa kosicom. Ja sam mislio da ljudi koji imaju pare kad su buckasti da su mede, ali vidiš, nisu. Ne, nisu. Ne, zavisi šta tražiš u životu. A? Tražiš medu ili svinju? Koja je razlika između mede i svinje? Pa ne znam, meni su oni buckasti, pa su im buckasti, nema tu meda ili ne znam nija šta. Meda ima pare, svinja nema. Tako je, Jelena, bravo, vrati! Meni su oni svi buckasti. Meda ima pare, svinja nema. Jelena Golubović i Lili žestoko zaratila. Ne mogu. Jesu. Ovo će biti konfuzno, brate, dok se navikneš gdje ko, znaš, pošto vamo su naslovi u isto vrijeme, elita par, elita par. Njegi dve su ušle predposlednje, Kristjan je ušla zadnji u Farmu. A stani, zar Jelena nije ušla sa našim prijateljem Kikijem? Ne, njih dve su ušle. Njih dve su ušle. Lili i Jelena. Kiki. Kiki, ali Kiki šao. Kiki kao Kristijan ili Kiki kao Kinki? Kiki kao Kinki. Kinki. Da. Hajde da ga zovemo Kinki. Da ga, ili da je. Da je zove. Ja više ne znam. Ona je Šapca. Vidi, mi imamo jednog još našeg druga, također iz Zagreba. Ne, ona je Šapca, Kinki je ta Kiki. Da, ali ona hoće da je ona. Da. Ona hoće da je on. Naš drug Boža hoće da je on i to je to i tu nema... E, a naš drug Boža, totalno kontra, da. On hoće da je on, da ga tako oslovljavaju ljudi, ali uredno se
ovi prezentuje vizualno kao ona. Da, da ti pomisliš da je ona, ali tako on je, da on je on. Tako da se to meni su dve, što bi se reklo. Da. Meni je stvarno par puta bilo teško, dok se nisam malo navikao, ja sam više puta pogrešio. Pa dobro, izgled... I za malo da ga on kazni zbog toga. A kako bi te kaznio? Ajde, evo da vidimo profil Kiki, čisto da se ljudi prisjeti. Kiki je bila prije eto, 4 godine kod nas u emisiji, u neofičijalnom castingu i eto... Eto dok le doguramo. 4 godine kasnije. Eto dok le doguramo. Treba samo biti upo, začekajte sekund da prođu samo ove reklame koje nemamo jer smo uplatili. Za uloške. Jer smo uplatili. Sa YouTube. Evo je Kiki. Jel može? Ček sam da ne vidim. Ja ne čujem. Sad ti reci, ja ne mogu pričam, što mi rekli, ja ne vidim. Jel se čuje u izlazu, Kiki? Do. Evo, Kiki malo liči čače na Miku i Gibu. Ali malo grubu Miku i Gibu. Miku i Gibu su im malo onako nežnije. Kako misliš kao? Miku i Gibu. Ne. What's your name? Možda kao blaže crte lica. Ne, blaže crte lica, da. Miku i Gibu nekako nežnije deluju. Cvetići. Da. Okej, ne morate gledati taj nemi film. Kiki... Kiki i Jelena Glubović su se od sine zaratile zato što... Zbog čega? Zbog čega? Jelena Glubović je došla u svojoj toaleti koja je bila kao pionirka. Bila je obučena kao pionirka i onda je Kiki tražila da otpeva pionirsku pesmicu. Gde ona Jelena ili nije žela ili nije znala. I tako je krenuo sukob. Normalno. Lepo smo počeli, već ako se pojutru dan poznaje, onda će biti ovo jedna interesantna sezona i Farme i Elite, pogotovo u trenutku kada se možda nešto tu isprepliču. Ja bih stvarno voleo da dođe do toga da ljudi u toku Farme, sa Farme odu u Elitu, jer će, ne znam, to si možda ti rekao prekida, biti željni svega. Ja ne znam kakve će im osjećaj biti. Sada, ali imam neki utisak da bi možda mogli ljudi na Farmi bolje da žive nego ljudi u Eliti. Vidi, ako zato što oni moraju da se organizuju za minimalne stvari. Ako budu vrijedni ljudi, onda mogu sebi da priušte dosta. U Eliti ne moraju apsolutno da budu složni. Da. Apsolutno ne moraš da budeš složan, možda budeš individualista, sam za sebe. Ali na Farmi moraš u nekim aspektima da se organizuješ i složiš. U svim, jer su svi dnevni zadaci i onda ne može niko da, znaš, moraju svi, zavise jedni od drugih, koliko god da se svađaju, vi ujutru morate zajedno praviti put koji do WC-a, da bi posle mogli da izbacate to iz WC-a, jer taj WC će moći da se prazni. Pa samim tim, ako ne odradite zadatke, nećete imati ni prilike da odete do pijace, da kupite sve moguće potrošnje koje su vam potrebne na nedeljnom nivou. Dosta je teška Farma, mislim, teža. Da. Me je nekako Farma mi liči na bračni život, a Elita na vanbračni. E, ovo je dobro rekla. Dobro si to rekla, bravo. Tako mi nekako, zato što ovdje će i da se, mislim, svuda će se ljudi kačiti, ali ovdje moraju da sarađuju da bi preživjeli. Jeste stvarno vanbračni, ti kad pogledaš dosta ovih nekih muškaraca koji su ušli tamo, baš su to i želeli da budu vanbračni. Da, da, ono, kao, kako je moguće da je našu ženu, kao devojku, 3 dana je tamo, brate, veruj mi, on je sve uradio samo da od kuće pobegne. Moguće je. Da, veoma je moguće, pa ima sigurno toga čovječa. Neko ne zna, ja pretpostavljam da dosta ovih nekih raskida koji su se desili u realitiju ili tih velikih prevara ovoga onoga, da to stvarno jeste nešto što je dugo već kao tu postojalo kao mogućnost prekida tog nekog odnosa, ali se nije našao pravi način ili prava situacija i mogućnost i onda kao ko veli što ne bih ušao u realiti i završio cijelu tu priču. Pa kao što je to Terza, na primjer, odradio. Terza je to, na primjer, odradio. Misliš da je Terza tako svjesno? Mada, vidi, juče je bio neki sukob. Izvini, molim te. Kad pitaš da li je svjesno... Ne, nego da li misliš, ma ne misliš svjesno, sve je svjesno. Nego da li misliš da on rekao, ja ću da uđem što prije u Elitu, da bi se što prije razveo. Da li misliš da je to stvarno tako razmišljao, brate, pred ulazak? Pa ne, vjerujem da razmišlja da će da se razvedu u Eliti. Pa to ti kažem. Ja sam vidjela koliko je plakao kad ja ulazim na samom ulazku. E sada, šta je tu? Vidjet ćemo. I pritom imamo još jedan par koji je na klibovim nogama. To su Bebica i Teodora Delić. Teodora Delić bi baca poglede na jednog učesnika Elite. Koga? Nemoguće. Pored Bebice onako da ona pogleda nekog drugog. Ne postojiš, ja ne mogu da verujem. Eto, možda si i to desiti. Pored onoga Apolona, pa šta mi smrtnici da mislim? E, kad si kod Apolona, ima još jedan Apolon. Javit ćeš vam posle ovih kratkih reklama o kom Apolonu misliš i o kom pričaš. Pričat ćemo o nekim interesantnim, ali i koliko su interesantne, toliko su i dosadna mjesta za putovanja.
Vratit ćemo se vrlo brzo, ne mrdete nigde. Nemoj da me pališ.